pravimo plazma tortu. Umutili smo 4 belanceta sa 4 kašike šećera, 1 žumancetom, dodali smo malo praška za pecivo, 4 kašike lešnika i oko 4 do 5 kašike mlevenog keksa. Tako smo napravili 3 korice. Ovde smo 9 žumanaca sa 12 kašika šećera na par iskuvali, dodali 250 grama čokolade, umutili sa puterom, a ovde smo napravili fil plazma. Umutimo šlag s ukusom vanile od 180 grama, zajedno sa mlekom u prahu, oko 150 grama mleka u prahu, sa 400 do 500 ml mleka, dodamo pola kisele pavlake i 300 grama plazme i sada ćemo to da filujemo, red kore, čokoladni pa plazma i to je to. Fila je i ostalo, tako da ću samo malo da se stegne i oko da stavim. Već sam stavila na ovu tortu za karton za tortu, šlag, malo ukrasa i eto jedna rođendanska, a izuzetno laka torta bez brašna, idealna za decu. Uživajte!